Dobar dan i dobrodošli na skup na kome ćemo pričati o tome kako i šta namerava da radi opozicija u narednom periodu. Kao što znate, stalno se govori o novim izborima, bilo prevremenim, bilo redovnim. Mogli bismo da kažemo da izborna kampanja traje jako dugo, već, a isto toliko dugo traju i pitanja javnosti šta radi opozicija, zašto ona nije u takvoj kampanji i da li i kakvi su odgovori opozicije na postupke i odluke vlasti. Jedan od odgovora može da bude i udruživanje opozicije i o tome govorimo danas. Već naravno svi vi znate, Boris Tadić, predsednik Socijaldemokratske stranke, je ovde. Tako je, živo Boris. Čedomir Jovanović, predsednik Liberalno-demokratske partije. Tako je. A ovde i Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. I možda da krenemo, gospodine Tadiću, upravo od vas i od ovoga zbog čega smo ovde danas, odnosno kakav je odgovor opozicije u ovom trenutku na ono što se događa i šta je manevarski prostor i način na koji opozicija može da nastupa u ovom trenutku. Razlog zašto smo mi danas ovde je očit. Pre svega životni standard građana, ekonomska besperspektivnost, sistemske greške koje vlada manifestuje u tom najvažnijem polju socijalnog života, apatija u društvu, ponovo bujanje konflikata u regionu, otvorene i pritvorne pretnje, pominjanje reči rat nakon više decenija, prvi put nakon više decenija, nakon strašnih zbivanja 90. godina, katastrofalna investiciona politika i činjenica da je Srbija danas zadnja u regionu po rastu bruto domaćeg proizvoda, uverenje koje se kroz obmanu servira građanima je da smo mi lider regiona. Ne može niko biti lider regiona sa začeljem. To je više nego očigledno. Svi danas imaju veći rast bruto domaćeg proizvoda od Srbije, i Albanija, i Bosna i Hercegovina, i Hrvatska, i Kosovo, i Crna Gora, više puta je taj rast podignut u tim zemljama u odnosu na ono što se dešava u Srbiji. Imamo jednu orkestraciju kroz delove režimskih medija, kroz državne analitičare, plaćene ljude koji treba da obmanu građane i da ih stvore uverenje da je sve sjajno. Mi udružujemo opoziciju i počinjemo danas tu političku akciju sa namerom da podignemo energiju stanovništvu pred izbore koji će doći i želimo da tu asimetriju koja je načinjena negde nakon 2012. godine i koja je vrlo opasna za naše društvo da promenimo i da motivišemo ogroman broj ljudi koji su danas neopredeljeni, to je veći broj ljudi od onih koji se opredeljuju za političke stranke, da motivišemo ljude koji ne žele da izađu na izbore, da to ipak urade jer od toga zavisi njihova budućnost. I krećemo u akciju po gradovima Srbije. Danas sam tu sa Čedomirom i sa Nenadom. Bilo je naših velikih akcija i u prošlosti, 5. oktobra i nakon toga. I mislim da je ovaj savez, ovaj politički savez, potpuno prirodan. Gospodine Jovanoviću, gospodine Jovanoviću, videli smo do sada različita udruživanja opozicije. Šta konkretno ovaj savez podrazumeva i koja je to forma udruživanja? Dobar dan, Antonela, dobar dan ovako izvanično svima vama, hvala vam za vaše vreme. Ja lično, ni Boris, siguran sam, nisu sumnjali da
da postoji potreba za ovakvim susretom i za razgovorom. Što se, i hteo bih nešto na početku odmah da kažem na takav način da pokušam da objasnim zašto je ovo što radim danas sa Borisom, sa Nenadom. Nadam se da će tu prići i oni koji me takođe mesto uz nas. Zašto je to drugačije od svega onog što smo imali do sada? Mislim da čak ni mi koji živimo 24 sata politiku ne možemo da se setimo svih koalicija koje smo u životu pravili. Pogotovo ja. Mada obaraćemo ruku oko toga. Ne odustajem tako lako. Ali nismo mi samo lideri svojih stranaka i političari. Mi živimo u ovoj zemlji. I u ovoj zemlji, pored vlasti i opozicije, postoji još više od 7 miliona ljudi koji danas posrću pred nemoći da se daju odgovori na ona vrsta pitanja koja danas stoji pred nama, kao što je to bio slučaj i u prošlosti. Sve ovo što je Boris nabrojao je tačno, ali to je posledica o kojoj mi treba da razgovaramo, o kojoj treba da se dogovorimo sa ljudima i da onda pokušamo da taj eho koji nas prati, jer život daje odgovore na sva ta velika pitanja, da mu damo neku snagu i izvučemo društvo iz agonije. Zašto sada? Zato što dalje više ovako ne može. Meni je žao, ali ne može. Nismo u Skupštini, tamo su neki drugi ljudi. Boris nije predsednik, danas je to neki drugi čovek. I to samo po sebi nije dovoljno za onu vrstu života na koju prvo svaki čovek u Srbiji ima pravo, a potom i mi kao deo ovog društva. Ja o tome želim da razgovaram i to je ono što me pokreće sve ovo vreme. Kako ćemo mi, ovakvi kakvi smo, da iznesemo taj teret? Srbija je presudno od uvek zavisila od sveta. Nikada nije bilo dovoljno unutrašnje snage da se prvo daju ispravni odgovori na izazove koje je nametalo vreme, a potom onda i da se, kada se otkrije ta istina, nešto sa njom konkretno uradi. Danas, kada ni sam svet ne zna šta će sa sobom, taj pritisak postaje nepodnošljiva. Naša obaveza da razgovaramo jedni sa drugima i koliko god da su te istine teške, te istine izgovorimo i nešto sa njima uradimo, nikad nije bila veća. I za mene ovo nije borba za skupštinski cenzus, niti urota protiv Vučića ili bilo koga drugog koji je danas u Srbiji vlast. Za mene je ovo prvo moja lična životna potreba i čini mi se da, ne grešim kada kažem, da mislim da nam je to svima zajedničko. Neću da budem akter generacije koja je imala tu strašnu privilegiju da posmatra konačni propast svoga naroda. A kada vidimo šta je sve ono što nas danas guši i kada pogledamo šta je ono što je pred nama sutra, onda nemamo pravo da jedni drugima kažemo kako će se to samo od sebe rešiti. Ne, to će samo nastaviti dalje da propada. Ako je to tako, onda ta velika pitanja koja traže velike odgovore zahtevaju i velike političke poteze. Ja mislim da je ovo što mi radimo u tom smislu značajno. Bez ikakvog lažnog moralisanja, smatram da je najčasnije danas pružiti ruku društvu, porazgovarati sa onima sa kojima treba da porazgovaraš i početi da radiš onaj posao koji je svako od nas u većoj ili manjoj meri radio i koji je nedovršen. Učvrstiti evropsku orijentaciju zemlje, učiniti efikasni proces evropskih integracija, raskrstiti sa tom našom fatalnom slabosti koja nas opisuje kao društvo koje pre podne u Briselu, a popodne u Moskvi, a najčešće nije ni u Briselu ni u Moskvi, nikad tamo neće stići, uneti mir u život kroz spremnost da se krene ka svim tim problemima koji nas guše na drugačiji način, i ka Kosovu, i ka Bosni, i ka Hrvatskoj, i ne na kraju, nego ja mislim da je to preduslov našeg uspeha, uspostaviti neke normalne odnose u zemlji. Ako je ovoliko teško, ne moramo jedni drugima lomiti vratove da bi bilo još teže. Očigledno da oni koji su na vlasti nisu uspeli da stvore takvu atmosferu. Uvek sam se protiv njih politički borio, čestitao sam im kad su na izborima pobedili. Iako je ovo mesto sa koga treba da se pošalje ta poruka, onda ja nemam nikakvu dilemu da to treba zajedno da uradimo,
kad god dođu ti izbori, na njih idemo da pobedimo i Nikolića i Vučića, i neka se niko ne plaši te naše ambicije, mi samo želimo da uradimo onaj posao koji oni, nažalost, nisu uradili i ja ne verujem da su u stanju da ga urade. A o tome ćemo razgovarati sa ljudima u Srbiji, ja tu vidim snagu koja nam je potrebna i to je za mene nešto što je u ovom trenutku najvažnije. Razgovarat ćemo, naravno, i... I tokom ovog razgovora detaljnije o tim temama, gospodine Čanak, kako vi vidite, evo, gospodin Jovanović je govorio o tome da je ovo jedan neophodan politički potez, ovaj savez koji je formiran, koliko je on adekvatan u ovom trenutku, u ovoj političkoj atmosferi, šta je vaše mišljenje, šta je vaš stav? Pa treba da govorim ovako pametno, ko on ili da kažem šta stvarno mislim. Kombinujte. Ne mogu. Pošto se razlikuje. Sve u svemu, stvar je sledeća. Ja sam ovde zato što me zvao Boris Tadić da dođem. I Boris Tadić je... Mislim, ja kažem što sam tu. Zato što me Boris Tadić zvao i rekao, Nešo, dođi u subotu u podne u Dom omladine da razgovaramo. Evo, tu sam da razgovaram. Ja, kad god je trebalo da se nešto pravi, neka opoziciona okupljanja, i to sam uvek bio tu i uvek sam imao jasne stvari. Ja u glavi i ja ne vidim šta je sad tu sporno. Ja sam oktobra meseca 2000. tražio da se zabrane SPS, JUL, SRS i Stranka srpskog jedinstva. I onda... I lepo sam predložio da se tu oni zabrane, rukovodstva lustriraju, ako treba neko da se uhapsi i tako, i da se to na neki način završi ta jedna sramni period koji smo imali u istoriji. Međutim, onda je bila priča kao nemoj, ti bi samo zabranjivao, ne pravi se tako demokratija, drž ne daje. Od sve te demokratije, 3 godine kasnije, Zoran bi ubijen. I ja, kako da vam kažem, nekako ne razumem. Pogledajte da su zabranjeni SRS, JUL, SPS i Stranka srpskog jedinstva, ko bi danas upravljao ovom zemljom? Samo izbrišite njihove funkcionere sada iz spiska ovih koji upravljaju zemljom i vidjet ćete da bi ostao ogroman vakum. Ne bi ostao vakum, nego ne bi oni bili. Ali to je stvar kad nećemo se suočimo sa istinom, kad nećemo se suočimo sa stvarnošću koja se zove, dok na jednom definitivno se ne dogovorimo. Prvo, šta je to Srbija? Gde su u Srbiji granice? Šta je u Srbiji, šta nije u Srbiji? Ko su susedi Srbije? A ne kao kad je, ne znam, podsjetit ću vas, sutra je godišnjica proglašenja Ustava Srbije, protiv koga smo Čedomir i ja stajali ispred, je li tako bilo Čedomir? Bili smo ispred Skupštine i demonstrirali protiv tog Ustava. I taj Ustav je u Vojvodini nije ni prošao referendum. Imali smo tada, ti se sećaš odlično Čedomire, koliko smo imali pritužbi na legitimnost i legalitet ustavnog tog referenduma. 2 dana i celu noć su imali da šteluju rezultate. Je li tako bilo? A taj isti ustav, sad na jedan put i isti koji su ga donosili, kažu, on nam je prepreka. I znate vi, ja ne znam kako se to u Beogradu kaže, nemojte mi zameriti, mi kad smo bili klinici, kaže, ajde igramo Viktorije. To nije Viktorija grupa, to je, znate šta je Viktorije? To je, kad se igra na jedan gol. Problem je... U Beogradu je nešto drugačije, jel? Pa ne znam, pitan. Isto je i u Beogradu Viktorije. E, bravo. Šta hoću da kažem? Manji je stres bio 2000. godine posle 5. oktobra nego što je bio pre 2 godine posle izbora. A razlog je sledeći. Posle izbora 2000. godine i posle 5. oktobra još uvek su ostale strane. Posle ovoga više nije bilo strana. Počeli svi da igraju Viktorije. Na jedan put svi igraju, pucaju na isti gol. I sad, pošto svi pucaju na isti gol, ostalo je samo da se raspravimo ko je kome šta u prošlosti rekao. A dok se to raspravlja,
Osnovna pitanja nisu postavljena, osnovna rešenja nisu postignuta. I kako onda mislite da se bilo šta uradi ako se, ne znam, opozicija ne ujedini, važi, ajde da se ujedinimo svi. Moje pitanje, oko čega? Oko čega ćemo se ujediniti? Ajde. I jasno se dogovorili 97. godine i još ne živi. Eto, oko JIS-a da se ovo... Već je i to super, ali dajte nešto oko čega ćemo se. Jer ako to budu priče o evropskom putu, o ovom, o onom, ništa od toga. Mi moramo imati jasnu sliku šta radimo. Zato što, prvo se moramo suočiti s tim koja je ovo zemlja, gde su je granice, razjasniti se šta su to građani Srbije, pošto mi smo pre neki dan imali najavljene demonstracije protiv Lige socijaldemokrata Vojvodine i mene lično ispred naših prostorija u Novom Sadu. To su trebale da organizuju zabranjena organizacija Obraz i zamalo zabranjena organizacija Naši. Na plakatu kojim su pokazivali ljude piše da se obračunamo sa antiruskim lobijem. Sa antiruskim lobijem. Znači, mi smo izdajnici Srbije zašto nismo za Rusiju. Pa šta to znači? Ako sam ja Srbin, ja sam oko organizam koji je između amebe i Rusa, kako kažem. Tu sad nekako u razvojnom putu nisam još dostigao da budem Rus. Ja na to, ljudi, ne pristajem. Kako da kažem? I ako smo mi mogli da budemo strani plaćenici, mada nas nisu plaćali ni izdaleka kako su nas to predstavljali, da li je strani plaćenik neko ko ide kao agent ruske službe da nosi spisak nepodobnih Srba u rusku ambasadu? Da imamo more, znam gde bi letovali. Ali to je nešto drugo. Problem je u tome što umesto da se pogledamo i dogovorimo da sve te prevare od veronauke u državnim školama, kakva je to sloboda, bre? Sloboda veroispovesti mora biti i sloboda od veroispovesti. A ne da bude isključivo ljubakanje ruku crkvenih velikodostojnika i time pravdanje svih budalaština koje se urade. Je li ovo sekularna država ili nije? Hoće ova država da se drži svoga ustava? Ako će se drži svoga ustava, ustav nije preambula. U ustavu pišu i druge stvari. Između ostalog da je sekularna država, da ne idemo dalje, a to se sve ne poštuje. Dakle, ako se toga ne latimo, sve ovo ostalo je kao jao pocepala se zanoktica čoveku zdrobljene noge. E, to je upravo ta priča. Tako da, vrlo konkretne stvari koje će podeliti ljude, podeliti njihova razmišljanja, su ono oko čega možemo početi da razgovaramo. Ja ne mogu da odlučim da li će Liga socijaldemokrata Vojvodine biti ili neće biti s ove strane. Mi smo uvek bili gde je trebalo i vi svi to znate. Jer kad pogledamo ovde, koliko ima ljudi s kojima smo tolke godine sarađivali, koliko nas ima koji smo se nalazili na svim barikadama, evo tu je moj vrhovni komandant Nataša Mićić, koja kada je preuzela komandu, ja sam rekao će se taj period zvati u istoriji Srbije roptanje pod čizmom Nataše Mićić. Sve u svemu, mi smo sve to preživeli, tu smo, i sad je samo pitanje, hoćemo se borimo ili ćemo se švercujemo? Ja za šverc nisam, to kod mene. Hvala, gospodine Čanak. Ja pred sobom imam i konkretna pitanja građana koje su stizala strankama, pa ćemo proći i one se tiču upravo tema koje ste vi otvorili. Moram da kažem i za novinare koji su ovde da će posle ovog skupa imati priliku da pričaju i da uzimaju izjave pojedinačno. Ali, gospodine Tadiću, kada govorimo o ovom savezu, ko je sve u njemu, s kim ste razgovarali, koga očekujete? Dobro, Čedomir Jovanović i ja smo, evo, dovršili razgovore i sklapamo politički savez. Pre toga, Socijaldemokratska stranka je, imajući na umu upravo jedan ovakav razvoj političke situacije, sklopila političku koaliciju sa strankom Zelenih, Zapadna Srbija i Narodnim pokretom, tu su i predstavnici ovih stranaka, ja im želim dobrodošlicu.
A naš tradicionalni koalicioni partner je Nenad Čanak. Ja ne znam da sam na bilo kojim izborima nastupao izvan koalicije sa Nenadom Čankom. Tako da to je otprilike kontura ovog trenutka tog saveza. Ali mi pozivamo i sve druge stranke koje nalaze za shodno da učestvuju u ovakvoj političkoj akciji, koje se ne mire sa postojećim stanjem, koje žele da preuzmu odgovornost. Mi pozivamo i članove i predstavnike Demokratske stranke, pozivamo i druge opozicione stranke da se priključe, pozivamo grupe građana, istaknute pojedince, jer bez pojedinaca u ovom trenutku to opet nije moguće i nekako se vraćamo na početak političke borbe i krajem 90. godina to je bio jedini način da se mobilišu ljudi u jednoj svrsishodnoj akciji, ali dozvolite mi samo da kažem, izuzetno je važno da znamo gde su granice ove zemlje, izuzetno je važno da znamo gde ide ova zemlja, i kojim sredstvima, kojim instrumentarijem mi postižemo ciljeve. To je ono oko čega treba da se objedini taj naš politički savez u narednom periodu. Pomenuli ste da ste poslali poziv, jeli, Demokratskoj stranci, dobili ste odgovor, međutim, da li očekujete, ovo to je pitanje i za vas i za gospodina Jovanovića, da li očekujete ipak priključenje ljudi iz Demokratske stranke ovom savezu i na koji način bi to moglo da bude izvedeno? Pa ajde, ja bih samo želeo tu da budem jasan. Mislim da, prvo, lično ne želim da učestvujem u čerupanju bilo koje stranke ide. Ljudima muka od politike koja počinje i završava se sa tim prepucavanjem u nekim našim međusobnim odnosima. Ja mislim da je bilo normalno, krajnje iskreno na početku reći, dajte da razgovaramo, ljudi. Jer postoje te istine koje su mnogo značajnije veće od bilo čega što je obeležilo našu političku prošlost ili što je karakteristično za ovaj konkretan trenutak. Ne želim nikoga da molim. Ne postoji ništa što je bilo kakva lična prepreka za dogovor između ostalog i sa Demokratskom strankom. Zbog čega ne bi bilo normalno da to ignorišemo i da se pravimo da ona ne postoji. To nije pitanje rejtinga, procenata. Prosto, ako želimo da uspostavimo red u društvu, onda se moramo ponašati normalno i uspostaviti neki red u našim međusobnim odnosima. Od 2012. taj deo političkog života u kome se mi krećemo, on je potpuno razoren. Apsolutno. Tu nema ni jedne jasne političke ideje koja je pritom praćena onom vrstom političke snage koja je neophodna da se ode dalje od same priče o toj ideji. I zbog toga smo mi upućeni jedni na druge. U redu, pozvali smo ih, dajte da razgovaramo. Odgovorili su da je koalicija sa nama neki dogovor sa Vučićem. Znate, prvo ima Vučić, Vučić ima dovoljno onih koji ga voli i hvale. Tu uopšte mi nismo potrebni, niti sam sebe video u tome. Ali još manje sebe vidim kao taoca frustracije bilo kime, pa između ostalog i onima koji su danas na vlasti. Mi se bavimo politikom zato što verujemo da možemo bolje da uradimo poslove od onih koji su dobili pravo od građana tu privilegiju da ih rade 2012. godine ili na izborima prošle godine. Dužni smo da razgovaramo, počeli smo te razgovore u redu, da li će se pre ili kasnije oni završiti dogovor između ostalih sa Demokratskom strankom, mi smo spremni na to. Ali ako treba da biram između čekanja da se Demokratska stranka umilostivi i da kaže ok, ajde sada da vidimo šta je ono što treba da se radi i svih ovih ljudi ovdje po Srbiji, žao mi je. Onda sam tu prema Demokratskoj stranci kao i prema LDP-u ili prema Borisu i Nenadu. To je onda u drugom i trećem planu. U fokusu su samo ljudi i ono što je naša obaveza, a to su, mislim, teme o kojima je Nenad govorio, teme koje je Boris spomenuo, od kojih ne možemo da bežimo i svi vrlo dobro znamo da i nije tako teško dati na ta pitanja odgovore. Što se ne daju? Zato što ljudima dominira politički kukavičluk, ima tu nemoći, to košta, ali tako, sa tim švercovanjem nećemo nigde stići. Dakle, mi razgovaramo, dogovorili smo se, idemo da radimo taj posao koji je tu super, ako neko dođe sutra, neka dođe, ali isto smo se ponašali 2000. godine. Tad je bilo žongliranje, hoće li Vuk Drašković ili neće Vuk Drašković. Pa on ima 15%, a ceo DOS nema 3%. Pa dobro, ok, hoćeš, nećeš, šta da radimo, idemo ovakvi kakvi smo, dogovorit ćemo se s ljudima i to je prošlo. Ne mislim da se vraćamo u 90. niti mislim da treba da pravimo DOS, ovo je potpuno drugo vreme, ali ono što je normalno, to smo učinili. Porazgovarali, dogovorili se, rekli da li postoji nešto važnije od činjenice da smo nekad bili politička konkurencija, da smo se ritnuli jedan na drugoga, da postoji.
da postoji, to je sudbina ove zemlje u kojoj smo mi zajedno sa milionima ljudi. I to je jedino što je važno. A naravno da smo dužni da učinimo sve, da svaki atom pozitivne energije iskoristimo i da niko nema pravo da od toga, od te vrste posla beži samo zato što je tu prisutna neka nelagoda ili što je uvek po pravilu prvi odgovor ne. Ako biste formulisali nekoliko ključnih ciljeva vašeg saveza ili ključnih ideja, koje bi one bile, ajde da kažemo, pet ključnih stvari oko kojih ste se vi okupili i što je zajedništvo ovog saveza u toj političkoj borbi, jel? Ja mislim da je na prvo mesto da sačuvamo neki elementarni red u našim međusobnim odnosima. U jednom haotičnom vremenu koje je okrenulo čitav svet na glavu, da pokušamo ovde mi u Srbiji, ovakvi kakvi smo, nekako da regulišemo svoje međusobne odnose i dođemo do pozicije koja će nam omogućiti da u tom vremenu prođemo sa što je moguće manje štete. I da pritom damo odgovore na neka pitanja koja nas uništavaju. Znači, nema, ako hoćemo bezbednu zemlju, a to je preduslov svega, onda moramo da krenemo u te atlantske integracije. Moramo da krenemo u NATO. To nije naše kontriranje Rusiji. To je jedini način da osiguramo mirnu budućnost našoj deci. Ako želimo modernu Srbiju, onda ta Srbija mora imati, ne u deklarativnom smislu, evropsku orijentaciju. To mora biti kičma te Srbije. To je to naše evropsko opredeljenje. Ne govorimo o komesarima i poglavljima, govorimo o nečemu što je mnogo dublje. Ta evropska orijentacija zemlje znači razvoj demokratije i građanskog društva. Izgradnja pravne države. Na ustavu koji je vizija zemlje u kojoj mi želimo da živimo sutra, a ne samo odgovor na dnevno-političke probleme danas. Uređeni odnosi među nama. To su te velike teme. I naravno, ta pitanja koje su svaku generaciju uništila. Kosovo, Bosna, večiti generatori nekih sukoba i nesreće. Gospodine Tadiću, to su dakle zajednički neki elementi. Zajedničke teme i zajednički interesi svakog građanina ove zemlje. Politika je u užem smislu rešavanje problema i artikulacija interesa. I politika je u svemu. Prosto nemoguće zamisliti ljudsko društvo bez politike. Naša uloga je da artikulišemo interese građana i da pronađemo način da oni budu realizovani. Ne možete voditi zemlju ukoliko ne znate gde su granice zemlje. Ja sam bio predsednik Srbije koja je imala otvorenu ranu na stomaku koja se zove Kosovo. Evo, ovde nismo pomenuli Zorana Đinđića, ali u njegovim prvim istupima vezanim za Kosovo upravo ovaj problem je bio iskazan. Ajmo da definišemo granice zemlje. A ovde se ne radi samo o odbrani, o graničarima, o suverenitetu ili o tim starim formama politike. Ovde se radi o tome gde imate primenjenu poresku politiku. Kako kontrolišete šverc? Kako obezbeđujete zdravstvo i školstvo na čitavoj svojoj teritoriji, funkcionisanje države? Kako reagujete kao uređeno društvo na, ne daj Bože, elementarne nepogode na svojoj teritoriji? To ne možete ako nemate definisane granice. Sledeće, ne možete ni jednu mirovnu politiku ili konstruktivnu politiku voditi ako nemate uređene odnose u vlastitoj zemlji. Nemate konstruktivne ili pacifikujuće Srbije ukoliko nije pacifikovano u političkim odnosima unutar sebe. To je logički nemoguće. Zato sam ja i pokušavao da napravim nacionalni konsenzus oko strateških ciljeva Srbije. Na kraju mi se danas ponovo nalazimo u situaciji da je to dovedeno u pitanje. Taman kad smo uspeli da definišemo da je to Evropska unija, da su to bezbednosne evroatlantske integracije, došli smo do partnerstva za mir, to niko više ne osporava. Sada Srbija opet ide u neke bezbednosne nove projekte sa Rusijom i nekim zemljama centralne Azije, što je potpuno nerealistično. Dakle, kad sam bio predsednik Srbije, smatrao sam da mi ne treba da imamo posmatrački status u tom drugom vojnom savezu, jer to nije dobro za našu zemlju, jer to neodrživo. Kao što i kosovska politika, rigidna kosovska politika neodrživa sa stanovišta budžeta, jer morate pola milijarde evra svake godine da upumpate u Kosovo da biste održavali takvu politiku. Nemate ekonomije koja to može da održi. I na kraju, pored unutrašnje koherentnosti koja je važna,
Mi moramo stalno da imamo na umu da izbegavamo svaku agresivnu ili ratnu retoriku. Evo, svaka migrantska kriza ili neka druga kriza odjednom pobuđuje stare strasti. Pogledajte ovaj dijalog Srbije i Hrvatske. On je potpuno izlišan. Nije smio da se desi ni jednog trenutka. Sećam se nastupa u parlamentu Republike Srbije kada sam morao da objašnjavam Ivici Dačiću i sadašnjim napenjacima, tadašnjim radikalima Vučiću i Tomi Nikoliću, da ne sme da se pomene naredni nekoliko decenija reč rat. Ne sme, jer je ona smrtonosna. U politici reči su dela. Jedna reč pogrešana nas uvede u rat, u stradanje ljudi. To ne sme se desiti. Vidite vi sad ponovo, teme naoružanja. Pogledajte kako lako to ide. Prvo je to počelo u regionu, oko lansirnih rampi i tako dalje. Onda je Angela Merkel rekla da migrantska kriza mora da se rešava da ne bi bio rat na Balkanu. I sad ja vas pitam, ko će od investitora da pasira svoja sredstva u narednih godinu ili nekoliko godina na Balkan posle tih reči? Em što je vlada u Srbiji nesposobna da dovede investitore, jer smo sad na istorijskom minimumu, znači nema radnih mesta, nema tehnološke obnove srpske privrede, nema konkurentnosti srpske privrede i srpskog radnika u budućnosti u tim okolnostima, em sada Angela Merkel oslikava ili pravi ambijent ovog prostora Balkana ponovo ratom. Ko će od investitora da plasira svoja sredstva u potencijalno ratno žarište? Oni svi osluškuju šta će da kažu lideri sveta. To mora da se izbegne. Politika Srbije, politika regiona mora da bude koherentna. Srbije i regiona mora da bude koherentna. Mi moramo da imamo stalni dijalog sa liderima u regionu, sa zemljama u regionu, oko zajedničkih interesa. Bili oni u NATO, mi ne bili, ili u Evropskoj uniji, mi moramo da idemo u istom pravcu. To je apsolutno neizbežno. Pre nekoliko dana razgovaram sa jednim našim intelektualcem koji je potpisao peticiju protiv ulaska Srbije u NATO. To je čovjek intelektualno pošten, sa ozbiljnim delom. I ja ga razumem, kao što i on razume razlog. Razlog je emotivan. Kako ćete sad u NATO? Oni su nas bombardovali pre samo nekoliko godina. Se postavlja pitanje da li mi možemo uopšte, kao odgovorni ljudi, da vidimo stabilnu i razvojno drživu Srbiju u okolnostima kada moramo da izdvajamo za odbranu ono što nije moguće. Kada postavljamo ekonomske uslove za opstanak zemlje na način koji su neodrživi. I divno je to, sad ste vi patriota i iskazali ste svoje emocije i vaš stomak je zadovoljen i svi vaši instinkti što kažete neće Srbija da ide u NATO. Samo me zanima kako ćete napraviti održivu politiku te vrste. Ili ćete da budete eksponent neke druge vojne sile u središtu NATO. Pa to je neodrživo i neodgovorna politika. I možemo mi sada da budemo demagozi i da idemo niz dlaku građanima Srbije i da negujemo njihove emocije. Ako nećemo da kažemo kao političari i odgovorni ljudi, ej, za 5 godina ćemo se probuditi u neodrživim okolnostima. Mi smo neodgovorni ljudi. I to mora da se raspravi. I to mora da se otvori debata, normalna debata. I za to je sada odgovorna i Srpska napredna stranka. Ako su prišli strateškom cilju evropskih integracija i shvatili konačno zašto je pao Berlinski zid, i da nije smjela da se vodi nekoliko decenija besmislena politika koja je postavljala nepodnošljive napore na građane Srbije i uvodila nas sve u ratne sukobe na prostoru Zapadnog Balkana. Sad je vreme da se otvore i te teme sa njim. Kako ćemo da izađemo iz te situacije? Jer oni moraju da dovedu u jedan racionalan način taj deo društva koje oni predstavljaju, kao što mi dovodimo ovaj deo društva, u tu diskusiju i da napravimo nacionalni konsenzus i oko pitanja evroatlantskih integracija. Sve u svrhu mira na Balkanu, sve u svrhu održivog razvoja, sve u svrhu pravljenja perspektive za mlade generacije. Ne zbog toga da bismo sad mahali ratnim zastavama. Sve u svrhu održivog razvoja, neracionalne, normalne politike, kreiranja jednog ambijenta u kome Srbija konačno mora se razvija. Da ne monopolizujemo ovu situaciju, samo mi dozvolite da kažem. Nikada u istoriji Srbija se nije razvijala ukoliko se nije razvijao region. Ali se često dešavalo u istoriji da je Srbija bila na začelju razvojnog procesa u regionu. Za nas je bitno da se region razvija, istorijski gledano to je jedini način da naši građani bolje žive. Za nas je bitno da kreiramo regionalnu politiku. Ali da bismo to sve ostvarili, za nas je bitno da napravimo nacionalni konsenzus oko ovih ciljeva.
A ne možete vi da napravite nacionalni konsenzus oko ovih ciljeva kada vlast ne poštuje opoziciju. Kada nemate elementarne tačke u koje poštujete svog protivnika. Znači, da sile koherentnosti jednog društva su slabije od sila centrifugalnih. One će uvek deliti ovo društvo i Srbija nikad ne da neće biti lider u regionu. Srbija će biti jedno društvo stalnog zaostajanja. To je tema ponovo u Srbiji. I stalno je tema u Srbiji to. I zato ja, evo sam ovde i sa Čedom, sa kojim pravim savez, sa Nešom, s kojim sam uvek u koaliciji nastupao, poštujući i Nenadovu asimetričnu poziciju ovog trenutka, zato što on ima artikulaciju svojih političkih interesa, ali ako ovoga, mislim da mi nemamo nikakvu razliku. I to je centralno mesto budućnosti ove zemlje. Ja verujem da ćete ovim što ste malo pre rekli otvoriti i javnu debatu, govorimo o ovim vašim zajedničkim elementima, ali sam sigurna da mnogi kada sad slušaju o vašem savezu, razmišljaju, prisjećaju se i vaših razlika. Kako ćete ih prevazići i šta su one tačke u kojima ostajete na svojim pozicijama, koliko one mogu da vas ometaju u nekom daljem radu, da li razmišljate o tome kako to prevazilaziti? A te razlike, ako govorimo o onom što je taj prtljak koji nosimo posle 20 godina politike u Srbiji, to je politička činjenica. One su posljedica različitih politika koje smo vodili. Tadić je sa Koštunicom glasao za ustav u Skupštine, ne, ja smo bili na ulici protiv tog ustava. I organizovali im demonstracije kad sam izlazio iz Skupštine. I znate šta? Ali nema problema. Jedino što bi bilo luđe je od okretanja glave pred tom činjenicom. Je zapravo bežanje od istine da su upravo te razlike, da je to prednost koju mi danas imamo i jedan potencijal koji treba da iskoristimo. A mi nismo jedni sa drugima zbog cenzusa, zbog toga da neću da se bavim politikom ako je to pitanje. Javno mnjenje, analitičari i rejtinzi. Život i okolnosti su nas dovele u ovu poziciju. Kada sam razgovarao sa Borisom pre mesec i po ili dva, to je bio razgovor o politici. Jer želimo mir u zemlji. Naravno da želimo. Pa kako ćemo da ga ostvarimo? Kako ćemo politički to da operacionalizujemo? Tako što ćemo izvući Srbiju iz svih onih situacija u kojoj perspektivi vode u sukobe. Naša politika se pretvorila od tog ponižavanja u Briselu do tih dodola i očekivanja da će u Moskvi dobiti super top. On i Nenad i ja verujem milioni ljudi u ovoj zemlji imaju taj isti posao pred sobom. I meni je to važno. I danas mislim da je taj ustav bio greška i da ga moramo promeniti. I drago mi je što sam u prilici da sada sa Borisom, naravno uvek uz Nenada, mogu da razgovaram o nekoj Srbiji koju bi mi želeli da napravimo na osnovama nekog novog, boljeg ustava. Lakše ćemo uraditi taj posao. Meni je lično to značilo. Bilo mnogo značajnije nego da pravim politički dogovor sa nekim ko nema svoju političku prošlost. Ali ono što ne smete da zanemarite, politika u Srbiji je zverinjak. I kada se bavite tom politikom, prvo surovi ste prema samom sebi, prema onima koji su vam najbliži, a onda i prema onima koji se kreću u tom svetu u kojem se nalazite vi. Ono što je meni važno, nikada naše razlike nisu bile lične. Ja sam ogorčen na mnoge Borisove poteze bio. Na mnoge, na kohabitaciju sa Koštunicom, na onu vladu koju je napravio sa Koštunicom, na to sve što se dešavalo sa Dačićem. Sa druge strane, ja imam razumevanja za poteze koje je nekada pokupio. Platio je cenu za to. Meni je mnogo važnije što je i zemlja platila veliku cenu za glupost belih listića. Meni je zbog toga žao. Ja sam bio njegov protiv kandidat na izborima 2012. godine. I
odavde iz Doma omladine krenu u predsjedničku kampanju koja je raspisana, to je bila mina u parlamentarnim izborima. Na pola parlamentarne kampanje mi krećemo u predsjedničku kampanju. Odavde sam krenuo iz Doma omladine i rekao, glasajte za mene. Glasajte za mene, Boris je 8 godina predsjednik, ja hoću da radim taj posao, nemam više vremena za način na koji ga radi on. Ali sam u drugom krugu učinio sve da izguram njega na to mesto na kojem sam mislio da treba da bude on, a ne Nikolić. I kada bi se sutra opet desili izbori, ja bi ga gurao još više u njih, jer mislim da je tek sada dobio jednu vrstu političke čvrstine koju čovek dobije kada prođe ono što je prošao on za ove 3 godine. To je i mene napravilo kada me je izgurao iz Demokratske stranke. Očigledno je u ovakvim društvima kao što je naše tako nešto neophodno. I između ostalog i ta naša nesrećna politika koja često od nas pravi ono što mi u stvari nismo. Razlike su postojale, postoji i danas. One koje postoje danas, one su karakteristika i one nam daju širinu. Ali po fundamentalnim pitanjima, mislim da je sjajno to što nema nikakvih dilema i što možete u pola noći da nas probudite i pitate 5 ključnih pitanja, šta ćemo sa Kosovom, šta ćemo sa Bosnom, šta ćemo sa Evropom, šta ćemo sa Rusijom, i dobit ćete identičan odgovor. Gospodine Tadić, evo, podsjetio je gospodin Ivanović na tu malu istoriju vaših odnosa i da ne ulazimo previše u to, pričamo o sličnostima i razlikama, ali pričamo i o toj opoziciji koja nikako da se, evo, vi pokušavate ovim savezom da je nekako dignete na noge. Šta je zapravo po vama ključni razlog? Da li to što je, neki kažu, vlast preuzela temu koja je bila na neki način i vaša, je u integraciji i tako dalje, ili je to neka dezorganizovanost, ili je to pitanje nekakvih ličnih odnosa? Gde vi vidite zapravo ključ tog problema? To je zapravo pitanje za sve vas. Za mene je geneza ove situacije više nego jasna. Asimetričnost politička u Srbiji preti da ugrozi njenu budućnost. To vam je prosto mehanika odnosa i to se desilo već u prvim mesecima nakon predsjedničkih izbora 2012. godine. Tadašnja opozicija je prosto pustila Nikolića i Vučića da formiraju jednu prednost koja sada deluje nedostižna. Nažalost, to moram da kažem. Ja sam tada izašao iz prvog fronta, drugi ljudi su preuzeli vođenje tadašnje opozicije i moje nekadašnje stranke, i tad je bila ideja u toj stranci da što pre uđe u vladu sa Vučićem. To je trajalo, boga mi, više meseci, skoro godinu dana. Onog trenutka kada je došlo do smene na mestu gradonačelnika i neuspešnog pokušaja smene na mestu predsednika pokrajinske vlade, odjednom je došlo do buđenja. Čak tadašnja opozicija nije ni razumela da ćemo imati izbore za kratko vreme. Ja sam pokušavao na nekim forumima da objasnim šta će se dešavati, nažalost to se desilo. Žao mi je što sam bio u pravu. Jer bi bilo kud i kamo bolje da nije došlo do takve prednosti vlasti u odnosu na opoziciju. Drugo, kada je vlast uspostavila tu početnu prednost, jer je opozicija utabavala put Vučiću da odmakne daleko napred u domenu popularnosti i uticaja u biračkom telu, jedan deo građanstva se razočarao i ušao u opatiju, ušao u apstinenciju. A onda je, prosto jednom političkom tehnikom koja ne priliči pravoj demokratiji, došlo do preuzimanja čitave kontrole medijskog sektora i finansija u Srbiji. Promenjen je zakon sa obrazloženjem o finansiranju političkih stranaka, sa obrazloženjem štednja, mere štednja, austerity measures, Angela Merkel, što su čak i Nemci napustili kao osnovnu ideju, i onda su praktično na pola skresana budžetska sredstva koja su po zakonu pripadala opoziciji nakon parlamentarnih izbora. Dakle, skrešete budžetska sredstva, demokratije nema i bez novca, ali transparentnog i legalnog novca, i onemogućite pristup medijima, preuzmete čitavu medijsku kontrolu. Vi danas nemate ni jednu debatnu emisiju na medijima u Srbiji. Nemate mesto na medijima, kojima je to svrha, u kojima ćete prodiskutivati osnovna pitanja društva. Nema mesta. Ja sam juče davao izjavu RTS-u ovim povodom,
i vidim montažu u kojoj se u stvari sve pretače na to, ne u to šta ćemo mi raditi u budućnosti i što pravimo savez, nego što smo se mi sukobljavali u prošlosti. I to je potrošnja vremena. A strategija je u stvari da se sve obesmisli, da se postavi prepreka na svemu što se radi i da se svi prikažu kao nekompetentni i svađalice, kao kverulanti u našem socijalnom prostoru, što nikad nisam ni bio i niti imam nameru da budem u budućnosti. Nema više debata na medijima, na RTS-u, na svim javnim servisima, vi imate u stvari iskrivljavanje slike, obmanu, i ako pitate prosečnog građanina za investicije u Srbiji danas, oni će verovatno reći, pa one su nikada veće. A mi smo na istorijskom minimumu. Građani će reći da smo mi danas verovatno prvi u regionu po rastu bruto domaćeg proizvoda, a mi smo zadnji. Ja sam obavezan da to kažem građani. Pa vas molim da prenesete tu poruku. E zašto vlast ima prednost? Pa zbog obmane. Zbog apsolutne prednosti koja je načinjena odmah posle predsjedničkih izbora. I sada, zbog, kako kažu Vučić i Tasovac, zbog istorije, ali jednim drugim povodom, oko Tanjuga, da ja kažem zbog istorije. Ja sam predlagao Demokratskoj stranci da bude najsnažnija opozicija posle predsjedničkih izbora. Da se postavimo u jednu poziciju snažne opozicije, da odmah krenemo oštro prema vladi, to nije bilo prihvaćeno na forumima tada. Već je bila ideja što preući u vlast. Ja razumem nomenklaturu ili vojstvo Demokratske stranke. Bilo je teško nakon mnogih godina ulaska u vlast i vršenja vlasti navići se na drugi život. Ali politika zahteva i tu vrstu iskušenja. Zahteva da vi brzo preko noći izađete iz pozicije vlasti u opoziciju i obrnuto, da budete sposobni da preuzmete odgovorno vlast od prvog trenutka, da biste bili na korist građanima. Međutim, nije bilo, eto, kako ga kažem, nije bilo dovoljno senzibiliteta za to što je bilo neophodno učiniti. Ali dobro, evo ovde, znate koja je naša prednost odnosno na sve ostalo? Ovaj čovek i ovaj čovek i ja smo ljudi najvećeg iskustva političkog u Srbiji. I to je to što... To je to što Srbija ima sa stanovišta iskustva. Nema politike bez iskustva. Mi smo prošli onu kompresiju, one pritiske koje niko nije prošao ovoj zemlji. Pretnje smrću, blaćenje, vršenje državnih funkcija. Niko to nije prošao i prosto to je tako bilo. Nema nikoga ko ima veće iskustvo. Ali to ne znači da mi hoćemo da monopolizujemo politiku. Mi hoćemo i nove ljude da uvedemo. Mlade ljude, ljude koji se nisu bavili politikom, ali imaju i ozbiljne godine, koji mogu biti izuzetno korisni, jer politika zahteva šireku lepezu generacije i obrazovanja. Nema politike samo jedne generacije, politike jedne struke. Srbija mora da mobiliše svet, da rovi svet, da uđe u politiku, inače ćemo prepustiti taj ključni prostor nekompetentnim ljudima. I to se sada dešava u Srbiji. Evo, pogledajte kakva je vlada. Vlada je sastavljena od ljudi sa sumnjivim diplomama, vlada je sastavljena od ljudi koji ništa ne znaju o poslu kojim se bave. Imate ministra odbrane, kaže, ponosan sam zbog akcije helikopter. Jeste vi tu ludost? To je ludost. Izgubili ljudi živote na pravdi Boga zbog političara koji su našli za shodno da se promovišu, jer tog jutra je jedan ministar spasao jedno dete. Pa su onda utrkivali ko će još do večeri da spase neko drugo dete. Pa to je potpuna ludost. Bez sposobnosti da preuzme odgovornost. To mora da se menja. I zato, evo, mi smo tu da menjamo te stvari. Ja Antonela, samo jedna. To što je neko, kako se rekla, preuzeo našu politiku. Pa prvo, mi smo se čitavog života borili da se sačuva ta druga strana obale. Gde bi otišli Nikolić, Vučić ili Dačić da smo mi prihvatili i njih i Miloševića? Pa nismo valjda mi u problemu zbog toga što danas oni sa više ili manje uspeha interpretiraju naše političke stavove. Ok, to je dobro, to smo želeli. A sad da vidimo da li ste u stanju tu politiku da sprovedete na najefikasniji način, kako bi ljudi u zemlji imali korist od te politike. Jer postoji neki brži put do Evrope od onog kojim trenutno idemo. Pa mi smo izgubili 2020. godinu.
Zbog toga Vučić treba da izgubi izbore. Da je kofer putovao onoliko koliko je putovao on, to bi bilo teško. Ja znam da danas nije lako voditi zemlju. Znam da to nije lako. Ali ako se bavimo politikom, onda je samo jedno važno, rezultat. Znači, rezultat naših evropskih integracija 2025. I to je pod velikim znakom pitanja. Zbog toga nešto u ovoj zemlji mora da se menja. Da se promeni na izborima, tako što se pre izbora razgovara sa ljudima i traži podrška. Evropa nije sporna, sjajno, ali su sporni putevi do Evrope. Ako idemo korak napred, korak nazad, nećemo nikad do te Evrope stići. I tako na svakom planu po vertikali kroz čitavo društvo, jer je čitavo društvo razoreno. Gospodine Čanak, slažete li se sa ovom kritikom što vlasti, što opozicije, gospodine Čuli? Ja znam samo jedno. Interesantno kako niko neće se setiti prošlosti, ni vlast, ni opozicije. Jeste primetili to? Niko neće se setiti prošlosti iz jednostavnog razloga što u prošlosti su svi bili na vlasti, pa su poneli bagaže iz tog vremena i tako dalje. Ali dobro, valjda tako i treba. Zaborav je smišljen zato da bi ljudi mogli lakše da žive sami sa sobom. Međutim, ima nešto drugo. A to je priča o tome šta je opozicija. Ovo što je Čedomir rekao, to je vrlo tačno. Ne možemo se mi ljutiti zato što je neko odlučio da igramo svi na isti gol. Mislim, ja nikada nisam, kao ni niko od nas iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, formirao svoju politiku kao najudaljeniju tačku od onih koji su nam protivnici. Pa sad, gde oni idu, mi ćemo biti najdalje moguće. Ne, mi imamo svoj stav. Taj stav, ako ste spremni da prihvatite, dobro, jes, ako niste, opet dobro. Mislim, ali mi se nećemo menjati. I mi tu nemamo nameru da menjamo svoj vrednostni sistem i ono o čemu se tu zaista radi. Mali je problem što se u proteklom 25 godina dugom periodu višestranačja u Srbiji malo više išlo za tim da se prate želje građana, a ne da se građani vode ka nekom cilju. I ta razlika između praćenja i to na vrlo jednostavan način. Čujemo vas dobro. Znači, dobro, ovako. Dobro mi stoji. Znači ovako. Ceo problem je upravo nastao u tome što umesto da se politika da usmerava ljude na neku stranu, u neki vrednostni sistem, pa ne košta šta košta, mi već decenijama imamo jednu te istu stvar. Kad hoćeš da pobediš na izborima, iznajmiš agenciju za pobeđivanje na izborima izraelsku. I onda izraelska agencija za pobeđivanje na izborima kaže: mi ćemo sad uraditi genijalni plan. Genijalni plan je pitaćemo ljude šta su im strahovi i šta su im želje. Onda kad se to napravi, ona napišu govor u kome sve čega se ljudi boje, mi ćemo se protiv toga boriti, a sve što žele, mi ćemo im to obećati. I onda ovi daju mnogo para Izraelskoj agenciji za pobeđivanje na izborima i govore to što ljudi hoće da čuju i onda na jedan put pobede na izborima. Pa se još hvale, imao sam prilike da čujem od ovih što su sad na vlasti, ovaj put su za nas radili, oni što su radili za Borisa. Pa smo mi zato sad pobedili. Pa čekajte ljudi, ko ovde pobeđuje? Izraelska agencija za pobeđivanje na izborima ili volja građana? To je cela priča. Da li vi mislite da se ja šalim? Da li vi mislite da se ja šalim? Ja ne mislim. Pa kad ti znaš. Znači, cela je stvar upravo ta. Da te priče o agencijama za pobeđivanje na izborima su način kako da se privati poluga vlasti da bi se onda, naravno, da bi platio Izraelsku agenciju za dobijanje na izborima, moraš doći do para. Onda se izreketira neki tajkun ako imaš snage, ako nemaš, onda mu se nešto obeća, pa onda se on u pripejdu
upiše u ono kao pobednike. I onda, ovaj, kada dođeš na vlast, onda on dobije povlašćeno, ne znam, izmislit ću sad, da snabde IT sektor svojim proizvodima. Izmišljam sad nešto, bez veze. Znači, to je ovaj cela priča. I sad ja imam pitanje za sve vas. Ako pristanemo da nas se nama manipuliše na tako jednostavan način, koji ja mogu da objasnim u, evo, bukvalno 30 sekundi, da li smo onda mi misleći deo društva ili smo samo ovce koje će ponovo za nos da izvuče neka najnovija izraelska agencija za pobeđivanje na izborima? Hoćemo li se mi boriti kao svesni ljudi protiv onoga što nam je spakovano ili ćemo pristati na priče, recimo, u Skupštini ima jedna žena, vrlo je simpatična u svojoj priprostosti, ona je ministarka za poljoprivredu. I pitam ja nju nešto oko afričkih grlica. Naravno, ona ne razume uopšte o čemu ja pričam, kakve afričke grlice, o temu ti čovječe priča. Afričke grlice su neke ptice, sad to nije tako ni važno, ali su one lovna divljač i ja sad pitam kao lovac čovek i zašto ljude interesuje, šta će biti s tim? Kaže, vi ne znate kakav je pritisak na mene da se lovostaj napravi na afričku grlicu. Ko je napravio pritisak? Udri, ono kao tragamo ko je pritisnuo ministarku. Ispostavi se da je ovaj to neka nevladina organizacija za zaštitu afričkih grlica. Dobro. Koja ima, pa sigurno ima na tri člana, četiri, ono, to izliče se na ulice četiri člana i to je strašan pritisak. Ja kažem, dobro, a šta ćemo sa poljoprivrednicima kojima niste isplatili subvencije? Kaže, isplatili smo sve subvencije koje smo obradili. Koliko ste obradili subvencija? 25%. Kolika je razlika do puno isplaćivanja subvencija? Nešto preko 8 milijardi dinara. E, za toliko, za tih 8 milijardi koje nisu isplaćene, je ova vlada napravila da ne bude u minusu. Je li vam jasno sada kako se postiže čudo kada, kada vas na vlast dovede Izraelska agencija za pobeđivanje na izborima? Neću da zamaram, ali samo hoću da kažem, to su osnovne koordinate oko kojih, ako ćemo da se dogovorimo, onda možemo da se branimo. Ako ćemo da pristanemo i dalje, da ono ko vikne moje, na jedan put ono privatizovo ove Diposove vile, ovo ono drži, onda je posle kao, pa evo, snašao se čovek, šta sad, desilo se u devojke dete, nije sad to put kojim treba da idemo. Ko ovde, ko ima elementarnu antifašističku tradiciju, nije propo u zemlju od sramote, kada je dan oslobođenja Beograda pomeren za tri dana, zato da bi onaj kompleksaš Putin. Znači, kompleksaš Putin zašto je niskoga rasta, koji je žurio na bunga žurku, to je, znaš šta je bunga žurka? To je kad Berlusconi pravi hlamidija sharing na najvišem nivou. Znači, kad je on tamo putovao, pa će sad malo da sletne, pa će časom da se naprave, tu provozaju tenkići. U rano popodne. A u oblacima će se lik njegov pokazati. Znate li ko jedini je bio na bini i nije tapšao Putinu? Bojan Kostreš. Evo ga Bojan Kostreš ovde. Digni ruku, Bojane. Da li znate zašto Bojan Kostreš nije tapšao Putinu? Zbog toga što je Bojan Kostreš kao narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije bio u delegaciji... Kako se zvalo to? To je neka crnomorska, ne znam, inicijativa, nešto ovo. Pa su trebali da donesu rezoluciju u kojoj, zamislite blasfemije, je trebalo da piše da nije zgodno upadati tenkovima na teritoriju tuđih država. Što naravno, ruska strana je smatrala da to i ne mora baš da piše i da nije sad to tako ni važno u ovom trenutku. Onda je ruski delegat došao kod Bojana Kostreša i rekao, mi očekujemo da će Srbija glasati
kao i Rusija. Znaš što je Bojan Kostreš ovde rekao, ja ne znam kako će Srbija glasati, ali ja ću glasati po svojoj savesti. Onda je on rekao, Rusija očekuje od Srbije, onda je rekao, to je lepo, ali ja sam Bojan Kostreš i ja glasam kako su me ljudi koji su me poslali ovde naučili da mislim. I naravno da je glasao protiv toga da se tuđi tenkovi mogu pojavljivati na teritoriji druge države. Sve u svemu ja ne dužim priču. Bojanu Kostrešu, narodnom poslaniku u Narodnoj skupštini Republike Srbije, je na aerodromu Šeremetijevo u Moskvi, prilikom izlaska iz Rusije, zadržan pasoš i u njega je upisana zabrana ulaska u Rusku federaciju u trajanju od 3 godine. Zato što je glasao onako kako mu savest kao poštenom čoveku nalaže. Je li to Rusija koja treba da nam bude uzor? Je li to ono gde idu da nas cinkare ovi njihovi agenti i žbiri mali koji se finansiraju preko njihovih ambasada? Znate šta? Ja sam čovek ispunjen najtoplijim osjećanjima prema ruskom narodu, ali nemam nikakva topla osjećanja prema njihovom aktuelnom rukovodstvu. I to je vrlo važno da se razumemo. A s druge strane, neka mi neko objasni, kako može Nikolić Master Tomislav, odranije poznat organima gonjenja, da pomeri dan oslobođenja Beograda da bi ovaj stigao kod Brasconija na žurku. Ja veću sramotu, osim one budalaste ideje njegovog savjetnika, da se veli četnici pojave u toj paradi, jer su i oni bili oslobodilačka, veli antifašistička vojska. Liga socijaldemokrata Vojvodine je naravno podržala tu inicijativu. Ali pod uslovom da idu napred sa rukama u vis. Zato što je to bila njihova uloga u oslobađanju Beograda. Jel' tako? Jel' tako? Jel' tako? Živelo jedinstvo opozicije, živeo Boris Tadić. Hvala gospodine Čanak, ja verujem da će biti nekoliko saopštenja iz Srpske napredne stranke posle ovog vašeg izlaganja i da će... Da. Jer to je postao uobičajen način na koji vlast reaguje na poteze opozicije. Htela bih sad da otvorim tu temu, prosto videli smo i poslednjih dana na samu najavu... Mogu malo da budem onaj koji ometa tok. Dve stvari, ne samo da razgovaramo s građanima, nego je dobro da razgovaramo sve vreme i među sobom, jer ima i razlika među nama i vrlo je važno pronalaziti tu neku rezultantu. Pa ne, bilo bi odlično kada bi velike sile sada mogli identifikovati kao sjajne, divne, krasne, bele, čiste i one drugačije. Nažalost, mnogo je teška, ne veoma teška međunarodna situacija i toga moramo da budemo svesni. I to zahteva ogromnu unutrašnju motivaciju u Srbiji, zahteva iznalaženje vrlo posebnih odluka u vremenu kojim se suočavamo. Evropska unija takođe ima ogromne unutrašnje probleme. To je više nego očigledno. Kriza migracija u čijem generisanju učestvovala i Evropska unija svedoči o tome da oni ne mogu da pronađu rešenje. Šta će se desiti ukoliko Nemačka zatvori granice sutra? Šta će se desiti ukoliko Austrija zatvori granice? Nakon toga sve zemlje Evropske unije. Šta će se desiti sa prilivom stanovništva koji je neizbežan? Šta je rešenje? Šta je održivo rešenje? Morat ćemo da pronađemo odgovore na ta pitanja. Ko je učestvovao u generisanju ovog problema nakon arapskog proleća, od koga su svi očekivali bujanje demokratije u arapskom svetu? Vodio sam razgovore sa tada predsednikom Egipta Mubarakom, vrlo kompleksne, u kojem on upozoravao na problem koji je nailazio. Nažalost, ni evropski lideri, ni američki lideri nisu predvideli katastrofalne posledice u kojima ćemo mi ko zna kako pronalaziti rešenje za budućnost. Čeda je, s druge strane, rekao jednu sjajnu rečenicu. Mi smo bili čuvari i ove obale. Ali naš način čuvanja obale bio različit u onim godinama. Ja sam čuvao obalu bivanjem u vlasti i pravljenjem koalicija
sa onima koji su tu obalu hteli da razruši. Da to nisam radio, ne bi imao instrumentari koji bi čuo obalu. Što sam ja podržao donošenje Ustava? Pa zato što smo u taj Ustav ugradili nekoliko važnih stvari za budućnost ove zemlje. Da li sam bio zadovoljan Ustavom? Pa naravno nisam. Ali da nije bilo tog Ustava, ne bi bilo predsjedničkih izbora. Da nije bilo predsjedničkih izbora, čitavu vlast u zemlji bi još nekoliko godina imao Koštunica, koji je bio veliki protivnik evropskih integracija. A s druge strane, rastao je koalicioni kapacitet Nikolića i Koštunica. Taj Nikolić ne bi odlučivao da idemo prema Evropskoj uniji. Taj Nikolić bi odlučivao da idemo potpuno na suprotnu stranu. Nikada nakon 5. oktobra mi nismo imali jasnu većinu za ovaj politički proces ili za čuvanje ove obale o kojoj Čeda govori. Mi smo uvek imali manjinu. Samo u izborima, u tim kratkim danima izbora, mi smo uspeli za prsa da prestignemo konkurente. I to je realnost. Neko je govorio o prošlosti da biste ostvarili ono što želite, taj viši cilj, morate progutati u politici mnogo žaba. Ako neko misli da su meni bile prijatne koalicije sa Koštunicom, Dačićem i svima ostalima, to su bili najgori trenuci mog ličnog života. Ali u politici nemate pravo da budete lični ni privatni, morate da generišete rešenja koja su od opšteg značaja. Ja bih voleo da su i Neša i Čeda to dublje razumeli u onom vremenu. Ali nema veze. Bili i teških reči, nema veze. Vrlo je važno da ovog trenutka razumemo zašto to činimo. Da nije to rađeno tada, mi bismo i danas bili zemlja koja ne bi završila saradnju s Haškim tribunalom. To je isto realnost. To je, nažalost, realnost. To vam je tako. To je ta kontroverza politike. Da, ali kako mislite danas da ostanete na toj obali na kojoj ste i dalje zajedno, da ne padnete u vodu, kad s jedne strane imate... Dakle, vlast koja vas prilično kritikuje, videli smo ovih dana reakcije na samu ideju Saveza. S druge strane, imate deo građana koji kažu to je Vučićeva opozicija. Dakle, na koji način ćete ostati na nogama i zajedno u Savezu, kakav je... Ja mislim da naši životi sami po sebi svedoče o tome šta smo radili i da smo te stvari radili čestito. Ja prosto nikada nisam... uprkos tome što je jedan deo opozicije govorio da smo mi Vučićeva opozicija, kao što vidite, ja u vlast nisam ušao. I to je najbolje svedočanstvo o tome šta sam radio i šta mi je bila namera da radim. Ko je lansirao tu rečenicu? Oni koji su mislili da će tim makijavelističkim potezom smanjiti naš rezultat na prošlim izborima. Praksa je vrlo snažan kriterij istine. Ja prosto nisam ušao u vladu i kad je to bilo moguće i kad je to nama bilo ponuđeno. A zašto? Zato što nisam video svrhu ulaska u vladu. Da sam video svrhu, ušao bi u vladu i čuvao tu obalu iz vlade ovaj put. Sad smatram, pošto su oni prešli na našu obalu, da su imali priliku da je čuvaju tu evropsku, reformsku, izgradnju modernog, normalnog društva, kako oni sad govore, da su imali prilike da je čuvaju nekoliko godina. Oni su od 4. godina mandata i sad pokazuju da ne mogu dobro da čuvaju tu obalu. I sad ponovo moramo da formiramo opozicioni savez. U suprotnom, razgradit će obalu. Ponovo će nastupiti ta politička poplava. Redefinisat će ponovo političke ciljeve, jer oni su pripadnici političkog korpusa koji lako menja stratešku orijentaciju. Mi nikad nismo menjali stratešku orijentaciju. Mi smo znali šta činimo od početka. Ja sam ušao u politiku 79. godine kad sam potpisao u kancelariji Srđe Popovića peticiju protiv zakona o neprijateljskoj propagandi. To se sećam tog dana. To je bio trenutak, ja sam bio student, pripadao sam opoziciji i do danas ja verujem u to. I verujem u te strateške ciljeve koji su i tada bili vrednosni i praktično politički. Ovde su isto ti ljudi zajedno sa mnom. Kako sad dalje raditi? Pa mi moramo tu obalu da čuvamo snaženjem opozicije i nuđenjem šansi novim mladim ljudima da uđu u ovaj proces. Ja znam da ova vlada, ova koalicija, ove stranke na vlasti ne znaju da sačuvaju tu veliku ideju. Evropske, moderne, bogate, uređene zemlje. Makar koliko govorili u javnosti retorički o tome, ne znaju da je sačuvaju. Ne znaju, prosto ne znaju taj proces. Da znaju, poštovali bi opoziciju. Da znaju, ne bi odmah reagovali na ovaj način koji, Antonela, pominjete na naš savez. Jer ta obala podrazumeva da poštuješ ljude,
drugačijeg mišljenja, da doprinosiš izgradnji društva, ne da reaguješ agresivno, da reaguješ na način koji je neprimeren normalnom, pristojnom ponašanju. Da znaju, pa ne bi zloupotrebljavali pravni sistem u borbi protiv političkih protivnika. Da znaju, pa imali bismo završen jedan sudski proces u borbi protiv korupcije, imali bismo pravosnažne osude. I ne znam da li znate, jedine pravosnažne osude za borbu protiv korupcije desili su u naše vreme. To je neverovatna činjenica. Vi nemate ni jednu jedinu. A na tome su dobili popularnost. To je takođe jedna istina koju moramo građanima reći. Evo, tako ja identifikujem sadašnju situaciju. Gospodine Jovanoviću, kako vi odgovarate na tu vrstu optužbi Vučićeva opozicija? Ja prvo mislim da niko normalan to nije ni pomislio, kamo li izgovorio. Ali pošto politika... A čitali ste u novinama. Pošto politika u Srbiji teško može da se opiše na takav način, onda je to deo tog intrigarenja, spletkarenja, koje je zapravo jedan od razloga političkog sebičluka, gluposti, neodgovornosti, koji je jedan od razloga ovakvog propadanja zemlje. Nemojte čekati od mene da sad ovde dajem neke političke bese. Šta je sledeće? Da bacamo košulje kad krećemo izbore. Ja poštujem svako ko pobedi na izborima. Prva stvar, to poštovanje me obavezuje da stane pred njega i kaže, izvini, ovo ne valja. Ovde grešiš. Vučić bolje od mene zna da zemlja ne funkcioniše. Bolje od mene zna koliko je daleko od bilo kakvog ozbiljnog rezultata uprkos svim naporima koji ulaže. On bolje od mene zna i od Nenada zna kakav je debakl prošao i doživeo u Moskvi. Nemojte, ako je sve u zemlji nenormalno i ludo, pa nemojte da i mi budemo takvi, samo zato što je to lakši put. Pa vrlo dobro mi znamo ko su Nikolić i Vučić i Dačić. Vrlo dobro. Niko ne treba to da me podseća, ali kada Vučić ode u Sarajevo, kao što je otišao pre dva dana, i kaže važan je mir i to treba da sačuvamo, pa jel mi treba da odemo gore na Romaniju ili gore da sednemo na Trebević pa odozgo da pucamo po tom Sarajevu da bi im bili opozicija? Tačno je, Vučić, u pravu si. A sad da vidim kako ćemo to da sačuvamo. Promeni Srbiju. Ne menjaš je, nego je prepakuješ u još jednoj izbornoj kampanji. Tu mi dolazimo do ključne razlike između nas i onih koji sebe predstavljaju ekskluzivnom opozicijom u zemlji. Pa nije opozicija reći, ako smo mi u Domu omladine, reći da smo u Šapcu. A tako se ponašaju. I to je samo po sebi nenormalno. A mi želimo red. Ok, ovako radimo. Radimo i, ok, to je cena koju moramo da platimo. Ali ne mislim da smo dužni da svu svoju energiju trošimo na dokazivanje svoje opozicione krvne slike, brojanje naših opozicionih krvnih zrnaca. Ja ću sarađivati sa svakim. Ako je predmet te saradnje, ako je cilj Evropska Srbija, efikasnost u ulasku zemlje u NATO, ako je cilj nova politika prema Kosovu, nova politika prema Bosni, potpuno drugačije politika prema društvu. Da li to znači da ćemo, da možemo da budemo u jednoj vladi? Ne. Ja sam Borisu rekao 2011. godine, kada smo razgovarali posle onog sukoba koji imao sa Dinkićem, da ne mogu da uđem u tu vladu, da bi bio tempirana bomba u vladi. Šteta. Ja mogu da razumem kad neko s druge strane, to smo i mi radili. Ja sam vodio poslaničku grupu koja imala 127 poslanika, a kvorum je bio 126. A opozicije su bili i Šešelj, i Nikolić, i Vučić, i Palma, i Pelević, nemojte da, ceo DSS. I mi, taj politički menadžment je težak. Ja razumem kad neko nešto mora da uradi. Ali ta surovost naše politike, zbog toga u činjenici da te ona tera, vrlo često zato što nemaš drugi izbor, da grizeš, režiš i ujedaš da bi opstao. Znači, sada kad vidimo ono što je pred nama, svaki čovek treba da zna da ćemo poslednji atom svoje energije i svaki sekund života dati u to da sačuvamo mir u zemlji, da sačuvamo red u našim međusobnim odnosima,
da preuzmemo teret pod kojim puca kičma Srbije. Ali da isto tako nećemo napraviti nikakav kompromis oko ideje da se dalje može klackati ovako kao što to bilo do sada. I tu je razlika između nas i Vučića. Zemlji je potrebna, umjesto izbora, za i protiv Vučića, jer on kreira tu atmosferu. On kreira tu atmosferu. Umjesto takvih izbora, nama su potrebni izbori na kojima treba da izađe Srbija da kaže da li ona želi da ima normalan politički život i da li želi da konačno glasa za one koji će uspostaviti neophodnu ravnotežu. Reći, moraš da se dogovoriš i sa nama oko onog što se radi. Da učiniš ustupke, a te ustupci nisu naši lični interesi, nego upravo ovi o kojima smo do sada govorili. Idemo na izbore da pobedimo. I to je jedini cilj. Na sve, na lokalne, na pokrajinske, na parlamentarne, na predsjedničke, pred nama su ili 3 godine izbora, ili ono što ja, u što sam ja više lično ubeđen, ili taj veliki politički preokret koji može da se desi tokom proleća naredne godine. Jer ne mogu da verujem da oni koji vode zemlju u ovom trenutku mogu tako da je osude da praktično provedemo 3 godine u permanentnoj izbornoj kampanji. 2016. lokalni pokrajinski izbori, pa 2017. predsjednički, pa 2018. parlamentarni. Pa onda... Ali očekujete da će svi biti odjednom sada? Meni to je tema o kojoj treba da se razgovara. Pa izbori nisu prevara. Izbori su najozbiljniji posao koji radi jedno društvo. A pogotovo društvo kao što je naše ne sme ostati bez prava da se prethodno dogovore oni koji se bave politikom. Oko načina na koji ćemo se obratiti društvu, pitanja koje ćemo postaviti i odgovora koje potom treba da usledi. Ja neću da idem u kampanju u kojoj ćemo na kraju čitavu Srbiju ugurati onaj svinjac na Pinku. Mi nećemo to. To oko opozicije Vučićeve. Puno sam razmišljao o tome. Pošto sam pronašao u nekim novinama da piše da sam ja tajno Vučićevo oružje u Vojvodini. E sad, onda sam razmišljao što sam baš ja tajno oružje. Mislim tu na Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Jel? Što smo baš mi tajno oružje i tako da. Naravno, kada sam dobro razmislio o svemu, došao sam do Izraelske agencije za pobeđivanje na izborima. A evo o čemu se radi. Vlast u Vojvodini, to jest funkcije, obnašaju na pokrajinskom nivou Demokratska stranka, Liga socijaldemokrata Vojvodine i Savez vojvođanskih Mađara. Savez vojvođanskih Mađara je jedna organizacija koja okuplja vojvođanske Mađare, jedan njihov deo u svom slučaju, i koja je ušla u direktnu vlast sa Vučićem na republičkom nivou. Imaju ljudi državne sekretare, glasaju sa većinom i tako dalje i tako dalje. A na pokrajinskom nivou imaju predsjednika skupštine i imaju sekretare u ovim sekretarijatima i tako dalje. I sad oni nisu tajno oružje. A mi, koji nemamo nikakve veze sa vladom Aleksandra Vučića ili što je tako, mi smo tajno oružje. I onda sam razmišljao kako je to moguće. A onda sam se setio, kažem, Izraelske agencije za pobeđivanje na izborima i u stvari o čemu se radi. Pošto je biračko telo, Savez vojvođanskih Mađara, vrlo homogeno, i tu nešto mnogo da se uštine ne može, onda je potrebno rasklimati neko biračko telo koje je slično, recimo, izmišljam sad naravno, biračkom telu Demokratske stranke. I sada, vi kad znate da ligaši, ako im spomeneš Vučića, oni se odmah na kost reše. Sad, ako se proglasi da smo mi iz Lige socijaldemokrata Vojvodine i ja, lično, tajno oružje, onda će se oni pokolebati. A ako se oni pokolebaju, gde bi mogli da odu? Recimo negde drugde. Je li tako? I to me nekako onda vodi onom starom latinskom qui bono. Kome to odgovara da smo mi Vučićeva opozicija? Svi, evo, sva trojica. Pa razmislite dobro, gde bi ljudi koji nam veruju, a razočaraju se, naravno,
zbog nekakvog našeg tajnog dogovora s Vučićem, gde bi onda oni otišli? Ajde, razmislite sami, pa ćete doći do odgovora. Onima koji sarađuju sa Izraelskom agencijom za pobeđivanje na izborima, da tako. I samim tim je potpuno jasno da je to deo pripreme, baražne pripreme za izbore, kojom se likvidiraju budući protivnici na političkoj sceni. Ja ovde ne vidim protivnike na ovoj sceni. Ja ovde ne vidim ljude koji će ići jedni protiv drugih. Ja možda ne budemo u jednoj koloni, ali je cilj prema kojim idemo isti. Možda ne dajemo svi iste prioritete poređane, ali kada biste pogledali sve naše ciljeve, videli biste da, bez obzira što su različito poređani, da su oni identični. I da je to sve možda drugačije poređana azbuka, ali je to azbuka demokratije i razumevanja na ovim prostorima. I to je to. Da li to znači da posle budućih izbora ne biste bili ni u kakvoj vlasti zajedno sa Srpskom naprednom strankom, recimo, u nekoj budućoj podeli karte? U vladi sa... Da. Ne. Dobro. Ne. Pa, mislim, nas niko nikad nije ni zvao, njih jeste. Ok, bio je ovo jasan odgovor. Htela bih, nemamo još puno vremena. A da li, izvini, Antonela, a da li to znači da onog trenutka kada ta vlada kaže kako nastavlja svoj evropski put, mi treba da odemo i napravimo barikade na Kosovu i pucamo na Kvor, da je bili prava opozicija. Pa kao da se to negde, jer tom logikom dolazimo na kraju u jednu takvu iščešenu situaciju. Mi ne možemo da bi dokazivali svoju jel tako, opozicionu krvnu sliku, da se ponašamo onako kako su se ponašali oni. Pa Vulin na barikadama kao opozicija, a onda dole kao ministar sprovodi briselski sporazum. Pa zato što smo se tako ponašali, zato je ova zemlja uništena. Jer ono što smo mogli da dobijemo pod Koštunicom, to smo mogli samo da sanjamo kad je Boris došao na mesto da nešto odluči. A ono što on nije uspeo da uradi zbog toga što su bili neodgovorni i Vučić i Nikolić, ono što on nije uspeo da ostvari, danas oni ne smiju sebi ni da pomisle. Jer je to toliko daleko od onog što možemo danas da ostvarimo. I da na to ludilo treba staviti tačku. I ako se tačka stavlja tako što to radimo mi, onda ja mislim da je to normalno. Jer sve najteže poslove uvek smo radili upravo mi. Pa uradit ćemo i taj. Lečit ćemo zemlju od tog političkog ludila. Nema nas u vladi sa Vučićem. Naši politički profili su drugačiji. Drugačije se bavimo politikom. Ko pobedi na izborima, neka formira vladu. Mi želimo što više podrške da bi ove ideje o kojima danas ovde govorimo, o kojima ne možemo da polemišemo, da ih život nameće, da bi mogli da ih štitimo, afirmišemo i te poslove što pre uradimo. Dobro. Ne bih volila da ne damo dovoljno vremena jednoj temi koja je sasvim sigurno građanima ovde jako bitna. Živimo u jednom siromaštvu i to je najveći broj ljudi ovde, pre svega zanimaju ti, da ho kažem, ekonomske teme i način na koji ona fraza mogu da žive bolje, jel? Šta je ono što vi nudite? Kakvu vrstu programa, kakvu vrstu rešenja? Gde vidite, gde tu kritikujete ovu vladu i u načinu na koji ona donosi određene odluke koje se tiču tih tema? Prvo, ova vlada je potpuno orijentisana samo na smanjivanje budžetskog deficita. I ova je vlada jedne dimenzije. Apsolutno bez ikakve sposobnosti da sagleda širu sliku ekonomske politike. I vlada je ponosna zato što je IMF hvali, a IMF je zainteresovan za sposobnost države da vraća preuzete dugove, što je naučila dobro lekciju koju su danas praktično svi napustili. Mere štednje su jako važne, stanovišta makroekonomske stabilizacije, ali su apsolutno nedovoljne stanovišta razvoja. I vlada pokazuje potpuni amaterizam kada je u pitanju razvoj. Nema nikakve šanse da se ova zemlja razvija ukoliko
ne dobija investicije. Mi smo na istorijskom minimumu investicije. Čak i Beograd na vodi, koji je promovisan kao najveći investicioni projekat, sećate se 3,5 milijarde evra koji se odjednom pretočio u projekat na 20 godina, ne u 3-4 godine, to u stvari nije investicioni projekat. Oni su developeri koji treba da koriste naš novac da bi razvili jedan arhitektonski projekat koji treba njima da donese profit. To nije novac koji će oni da uplate u Srbiju, investiraju u građevinarstvo, u nova radna mesta. To ne postoji. I to je jedna obmana na koju ja želim da ukažem pažnju. Ali ovo je sistem obmana koji nas vodi u zaostajanje o kojem sam govorio. I to je sve zakonomerno. Što je Srbija danas na poslednjem mestu sa stanovišta rasta bruto domaćeg proizvoda? Pa zato što nema investicije u rast bruto domaćeg proizvoda. Šta se desilo u prethodne skoro 4 godine? Mi smo imali 3 ministra financija i 5 ministara privrede. Oni koji su hteli da investiraju, a to je jedan ciklus od 4 godine, morali su da razgovaraju sa 8 ljudi različitih. Šta treba raditi? Primenjivati ono što je bilo uspešno u prošlosti, što smo mi u prošlosti u stvari videli od drugih evropskih uspešnih zemalja. Zašto smo mi vršili subvencije i pokušavali strateške industrije, takozvane sistem integratore, da razvijamo? Jer smo pratili slovački model. To je bio jako dobar model. Mnogo uspešniji nego drugi modeli. Što smo insistirali na autoindustriji? Jer jedno radno mesto u proizvodnji automobila generiše 10 do 15 radnih mesta okolo. Potom, to je industrija koja podrazumeva tehnološku obnovu. Nama su bile potrebne takve industrije. Mi smo, dakle, pratili uspešne evropske modele, nismo pratili neuspešne evropske modele. Šta je nama falilo? Mi nismo imali dovoljno novca da stimulišemo i investicije domaće privrede, na isti način. To je s jedne strane greška, ali to je, nažalost, nužnost bila, proistekla iz realne ekonomske situacije. I tu se sad postavlja pitanje šta činiti sa domaćom privredom. Ovaj bivši ministar Radulović, koji je sada predsednik pokreta Dosta je bilo, je u nekim stvarima u pravu, a u nekim stvarima govori, po mom mišljenju, ekonomske besmislice. On je autor teze da nama nisu potrebne strane investicije. Ako nema stranih investicija, nema tehnološke obnove. Ako nema tehnološke obnove, nema podizanja konkurentnosti. Sve zemlje u svetu danas ulažu u obrazovanje i u tehnološku obnovu da bi za 10 godina bile konkurente, da bismo imali održivu politiku. Ali on je u jednoj stvari u pravu. Nije moguće razvijati zemlju ako nema i domaće industrije, i domaće investicione politike. I tu se sad nalazimo pred jednim vrlo ozbiljnim iskušenjem. Šta činiti u nedostatku dovoljnog novca? Ja mislim da Srbija mora, i ovo ćemo razgovarati među sobom, da Srbija mora da prati opet jedan uspešan model. U ovom slučaju mislim da je to model Gerharda Šredera. O tome sam razmišljao kad sam bio na mestu predsednika države, ali nismo imali kapacitet. Šreder je napravio jedan mehanizam, jednu instituciju koja je selektovala 200 najpotentnijih nemačkih kompanija. A ono sredstava koje je Nemačka u tom trenutku imala, ubrizgane su u tehnološku obnovu tih kompanija. Vrlo je bitno da ne postoji diskreciono pravo u odabiru kompanije i vrlo je bitno da postoji transparentan proces. Ukoliko se to ne desi, mi nećemo imati sistem integratora razvoja naše privrede i nećemo imati mogućnost da pokrenemo snaženje industrije. Dakle, to je potpuno suprotno od tajkunizacije zemlje. Vi morate na osnovu objektivnih parametara pronaći kome će država pomoći, koji su kriterijumi kojima država pomaže i kada prestaje pomoć. I šta ta kompanija mora da vrati, u suprotnom država ne stoji iza nje. Da bi onda ta sredstva bila preusmerena nekim drugim kompanijama. Jer Srbija nema dovoljno novca da pomogne ukupan privatni sektor. Srbija mora da pokrene one koji imaju najveći potencijal za razvoj. I tada će biti moguće izgraditi jednu privilegovanu strukturu privrednika u Srbiji, već jednu ozbiljnu privrednu strukturu bez koje nema ni razvoja, ni malih, ni srednjih preduzeća, nema u stvari, odbrambene ekonomske politike koja nas lišava rizika da veliki strani investitor kad dođe jednom ode. Vi morate postaviti mrežu kompanija koje čine društvo održivim. Evo, ja sam mnogo radio na dovođenju investicija. Razlog što ih mi danas nemamo vidim u nekolikim činjenicama. Prvi je što ova vlada ne prati model koji smo mi izgradili. Kod nas je predsednik države, predsednik vlade, resorni ministar i predsednik lokalne samouprave. Svo četvorica smo imali istu ulogu.
da dovedemo investitore, ali smo imali različite poduloge u svemu tome. I imali smo instituciju koja je servisirala sve potrebe investitora. Ovde je sve razoreno sad. Niti predsednici lokalnih samouprava to rade, niti predsednik Republike se bavi time, on čovjek govori ne znam o čemu, stvarno, teško mi da definišem. Predsednik vlade je preuzeo na sebe samo taj posao, to je nemoguće bez resornih ministara, sistem ne može da funkcioniš. Dakle, samo ako imate vertikalu u delovanju, imate efikasnost u ovom domenu. S druge strane, mi smo napravili opet ambijent u kome se prave čarke sa lokalnim drugim zemljama u regionu, to je totalna katastrofa. I treće, na kraju smo doživjeli najgoru stvar, da jedan od najvećih svetskih lidera danas kaže da je moguć rat na Balkanu. Kapital beži iz trusnih područja, neće niko da investira, plasira svoja sredstva u zone ove vrste. I prećutali to. Da, i ništa nisu rekli. To će sada smanjiti za 80% investicije u narednih godinu dana. Najbolje, dok se ne zaboravi. I dok se ne kaže druga rečenica. Nijemo ambasadu to je, tamo. To je realnost. Mora da reaguje, naravno. Ambasador ode u Ministarstvo spoljnih poslova, traži obrazloženje. Pa i mi smo zemlja koja je često bila prinuđena da samu sebi ponekad demantuje. Da se izvinjava za nešto što je prethodno urađeno. Pa neće niko pasti kruna s glave ako postavi pitanje Angeli Merkel, izvini. Pod pritiskom si svojih koalicionih partnera, pod pritiskom si javnosti, slažemo se apsolutno sa tvojim vrednostima i stavovima o izbjegličkoj krizi, a daj nemoj, molim te, da nam još ti svaljuješ sada tu bedu za vrat. Hajde ponovo izađi pa reci, samo da vam objasnim, nisam pogrešila sam. Nisam to mislila, da. Pogrešila sam. To je nedopustivo da naši lideri o tome ćute. Moraju da kažu, to nije tačno. I samo mi dozvolite samo da objedinim ovih nekoliko rečenica vezanih za privrednu i borbu protiv siromaštva. Srbija, dakle, danas ima 650.000 stanovnika skoro koji su identifikovani kao siromašni. Po međunarodnim standardima. Taj broj je mnogo veći, realno. Drugi problem je, imamo 30% mladih ljudi kojima preti život u siromaštvu. To znači da ljudi nemaju nikakav interes da učestvuju u politici i imaju interes da pronađu svoju bezbednost u inostranstvu. 11.000 doktora je među vremenu otišlo, najboljih doktora u inostranstvo. To se dešava u svim vrlo bitnim profesijama za bezbednost, za stabilnost i za razvojnost ovoga društva. Jedini način je dovoditi dalje investicije i vratiti se ponovo na nivo investicija koje smo imali u onom vremenu, kad smo bili lideri u regionu u tom smislu, i moramo još više. Nije dovoljno ni 3 milijarde evra. Srbiji je potrebno među 4 i 5 milijardi evra da bismo imali bruto domaći proizvod oko 4%. To takođe nije dovoljno. Potrebno je i aktivirati domaću industriju, reindustrializovati srpsku privredu i aktivirati domaće privrednike i učiniti ih jakim. Pospešiti ih da se bogate, ali im obezbediti transparentne i fair uslove da dođu u takvu situaciju i dati im makar približne uslove kao i stranim investitorima. A da bi se sve to desilo, moramo imati prosto strateški cilj. Što mi, dakle, jesmo za Evropsku uniju? Pa zato što nema boljeg rešenja da bi se realizovala ova razvojna politika. Svako drugo rešenje postavlja velika opterećenja na srpsku privredu i to je neodrživo. I na kraju, investicije u zdravstvo, investicije u školstvo su pretpostavke razvoja. Zdravstvo čuva kvalitet ljudskog života i obezbeđuje ljudima da rade, da privređuju, a investicije u školstvo su pretpostavka da vi imate konkurentnu i kompetentnu radnu snagu koja se bori na katastrofalno teškom međunarodnom tržištu. Stvari su vrlo jednostavne. Mi treba pratimo uspešne modele, ali istovremeno, ovo je jedna tema sa kojom mislim da se svi slažemo, moramo da nađemo način da ustavnim promenama pravnog sistema, aktiviramo unutrašnje resurse društva. Gde su ti resursi? Po decentralizaciji. U regionalizaciji. Jer ukoliko se ne aktiviraju unutrašnji potencijali društva, nema šanse da Srbija bude jedno razvojno društvo. Neće niko biti toliko filantrop prema Srbiji investirajući u našu zemlju ukoliko mi ne aktiviramo unutrašnje potencijale društva. Zašto je ovo bitno? Rudno bogatstvo. Mi moramo delove toga što je korist od rudnog bogatstva predati lokalnim samoupravama, regionima. Zašto je to takođe bitno? Vodne resurse, sve prirodne resurse kojima raspolažemo, nerasparčavanje tih resursa i nemonopolizaciju. Da bi se to desilo, decentralizacija je od ključne važnosti. Veliki sam zagovornik regionalizacije. Ja prosto mislim da Srbija ovako asimetrična ne može da funkcioniše. Kao što ne može da funkcioniše asimetrična sa jakom vlašću i slabom opozicijom. Ne može da bude ni asimetrična u tom smislu da imamo samo jednu pokrajinu, a nemamo druge regione. Ne može da funkcioniše. Mora da postoji
prosto simetrija, balans, ali ni to nije dovoljno ako se ne spusti mogućnost odlučivanja na lokalnu samoupravu. Lokalna samouprava je od fundamentalne važnosti. Pa u Titovoj Jugoslaviji imali smo mnogo veće nadležnosti lokalne samouprave nego što ih imamo danas. A hoćemo da budemo razvojno društvo. Mi moramo da aktiviramo taj ljudski potencijal koji na kraju morate prirodne resurse da aktivira. I mislim da je to jedino rešenje za problem sa kojim se danas suočavamo. Ako još postoje neke ideje, mi smo voljni kroz ove razgovore da dobijemo od građana ideje, od privrednika, da uđemo u dijalog sa njima. Evo, otvaramo dakle i tu debatu o ovom najvažnijem pitanju. Koliko je ovo tačka saglasja, gospodine Jovanoviću, u okviru vašeg saveza, evo ovo sve što smo čuli od gospodina Tadića, da li na isti način razmišljate o rešavanju problema siromaštva, ekonomskih problema? Ne, ali, pa tu nema drugog načina, osim ovog što, pa svako od nas to zna. Pa, ta beda u kojoj se danas nalazi Srbija, pa nije ona nastala sama od sebe. Pa to je posljedica one malo Morgan politike. Ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo. I 25 godina ili 30 mi uništavamo sami sebe. Jer hoćemo da promenimo zemlju, moramo prvo da promenimo politiku. Kad pričamo, ne znam, recimo, to je, ja mislim da je to još uvek jeres u Srbiji, o NATO-u. To nije zbog toga, zato što volimo se šišamo do glave i da nosimo maskirane uniforme. To nije zbog toga što nismo zainteresovani za sudbinu naše dece, nego bi je tek tako da ih šaljamo u neke ratove, ko zna gde. Svakog meseca Evropska centralna banka ubrizgava u privredu Evropske unije 60 milijardi evra. Jedan cent se nije prelio u Srbiju. Iz programa koji traje već godinu dana. Ovde je kamata u euroznaku 11%. U Evropskoj uniji 0,05%. Jako teško mi možemo da damo odgovor na pitanje čoveka koji traži posao pola života, a da pritom od njega ne tražimo podršku za ove, to nije pitanje popularnosti, za ove nužne poteze. Ne možete da pre podne budete u Briselu, a popodne budete u Moskvi i očekujete od jednih i od drugih potpuno razumevanje. Ne veruju nam ni jedni, ni drugi. Najviše su nas poštovali kada smo imali jasne stavove i kada smo govorili jasnim jezikom. Mi smo upućeni na tu Evropu, na zapad, i tamo treba da krenemo. I to je bilo, nastojanje svako koje nešto znači u ovoj zemlji od kada ona postoji. I mi moramo staviti prst na čelo i postaviti sve pitanje zašto oni u tome nisu uspeli. I onda izbeći ne njihove greške, nego tu sudbinu. Mi nemamo pravo da budemo generacija koja će još jedan puta biti neuspešna. I zbog toga je važno ovo što se sada stvara. A naravno da kad onda dođemo do tih konkretnih politika, tu postoji ne samo saglasnost, nego prosto nije sad kao ajde pa radi. To moramo da radimo. Moramo da radimo. Da se dogovorimo sa javnim sektorom, sa sindikatima, da se dogovorimo sa privatnim sektorom, da unesemo neki red u naše međusobne odnose. Ne može se razvijati zemlja od danas do sutra. Ne može. Koliko smo promenili ministara poljoprivrede, a da nijedan nije došao i porazgovarao ozbiljno u Vojvodini sa ljudima. Nama je danas Vojvodina gladna. Nemamo, recite mi jednu fabriku koju se radi u 3 smene. Na što nam liči danas obrazovni sistem? U šta se pretvorio? Deca nam provode više vremena sa profesorima nego sa nama, a oni su postali džakovi za udaranje. Znaju se prioriteti svake politike i tu je razlika između nas i ovoga što danas upravlja Srbijom. Njihovi prioriteti, ako su saglasni sa našim, onda su oni samo deklarativni. Poteze koji se povlače nisu takvi. Gospodine Čanak, koliko vam je blisko ovakvo razmišljenje i ovakva rešenja o kojima su govorili gospodin Tadić? A nije to ništa novo, sve smo to pričali već toliko puta, nije to sporno, samo je poenta kako to... Ali da li se slažete u tome koliko je... Pa sve je to tačno, nema tu šta mnogo da se doda. S tim što đavo je uvek u nijansama, znate. Moje pitanje glasi...
malo drugačije. Kako mislimo da izađemo iz situacije u kojoj je ekonomski, ne treba ni da je diagnostikujem, kada još ne znamo ko je ubio dvojicu gardista? Kako mislite da izađemo iz situacije u kojoj hoćemo da se latimo nekog pravne države, a bez pravne države nema osnovnih koordinata za razvoj ekonomije? Jer čovjek mora znati kad ulaže pare, u šta ih ulaže. Mislim, država mora da poštuje svoje zakone, naročito kad su na njenu štetu. To je obaveza. U uslovima gde su pre neki dan oslobođeni optužbe neonacisti koji su kamenicama napali antifašističku kolonu u Novom Sadu pre 7-8 godina, kad je to bilo. Bili Čedaja, da. Ili tako bilo? Pa mislim, i šta sad vi očekujete? Sa simpatičnim nadimkom Führer. Da. I sad oni su oslobođeni što su nas gađali kamenje. I to je kao u redu, kao, znaš, ako hoćeš da nekog gađaš kamenjem nekažnjeno, to je to, mislim, kako da kažem. Ako hoćeš da seksualno zlostavljaš maloletnike, zna se koja je profesija tu, ono, kako kažem, ono, mislim, ima imunitet. I sad ja postavljam pitanje, hoće neko ovde da se stvarno zainteresuje za to, ili ćemo doći u poziciju da mediji pišu šta god hoće, ja čitam o sebi, ja se uživam. Izlazim u nastavcima kako sam opleo neku balerinu. Ja sam impresioniran. Kažu ovi meni, kaže, ovaj, da tužimo to smeće od lista. To ne, kako se zove? Kurir. Kaže da tužimo to smeće kao za te laži koje ovaj, pišu o tebi. Ja kažem, si bre lud koji je izgubio izbore na tome što je opleo balerinu. Dobro je dok to pišu. Znači, to je cela priča. I sad imate te bljuvotine na televiziji, imate laži u medijima, imate državu koja ne poštuje sopstveni ustav, sopstvene nezakone. I kao, dođite u Srbiju, u zemlju obećanu, tu će biti kao super. Ja to jednostavno ne verujem. Bio sam da položim venac u Srebrenici sada, kad je bila godišnjica masakra. I bila je tamo i državna delegacija predvođena premijerom Vučićem. I mi smo išli malo okolo i ja kad sam izašao, čuo sam da je tu bilo nekih nesporazuma, da su građani pojedini iskazali svoje nezadovoljstvo i tako. Dok smo mi došli, ovi su sklonili ljudi ove ograde i to je sve, taj prostor je, su preplavili ljudi koji su bili rođaci tih tamo izginulih. Ja nisam imao nikakav osjećaj da treba da se bojim. Ja nisam imao ni jednu ružnu reč. Ni od koga. Ali možda je to zato što je pre toga su iste godine kao prvi ljudi koji su išli u Srebrenicu, išli tadašnji predsednik Skupštine Vojvodine Bojan Kostreš i tadašnji predsednik države Boris Tadić. I mislim da malo tog minulog rada nije rđavo, kako da kažem, ako mislite da se nešto uradi. Sve pričam zbog sledećeg. Ako ova zemlja ima kratko pamćenje i ako ova zemlja se ne poštuje sopstvene zakone, onda je neće poštovati ni drugi, a kada je drugi ne poštuju i ona sama sebe ne poštuje, zar stvarno mislite da će tu iko časnih namera doći sa nečim da uloži i da vas shvati kao partnera? Ne, nego ćemo biti evropski Bangkok i Pataja, seks turizam za nemoćale starčiće iz Evropske unije, bićemo zadnja rupa na svirali briselskih birokrata, bićemo poligon za vežbanje ovih patriota. Ima neka osoba, zove se Sandra Rašković Ivić. I sada,
ja sam nešto bio slučajno u Vašingtonu, a ona je držala predavanje o Kosovu. Na šta su, tamo se okupili ovi ljudi iz ovih troslovnih agencija, ovo, CIA, NSA, i to da časa čuju šta ima da kaže. Na šta je ona spomenula ove, na Kosovu, Egipćane? I onda su joj pitali, izvinite, otkud Egipćani? Kaže, pa to su došli sa tim i tim ovim faraonom. I onda je tu 5000 njegovih vojnika ostalo na Kosovu. I to su ti Egipćani. Onda jedan čovek iz New York Timesa rekao, izvinjavam se, mi kad smo čuli za Egipćane, mi smo poslali u Kairo jednu našu ekipu i oni su pitali za Egipćane i ovi su ih pitali u kom ste restoranu jeli, da niste pokvarili nešto i tako. Onda se ispostavilo da Egipćana na Kosovu po Kairu nema, jel tako? Kairo ne zna za svoju etničku grupu u dijaspori na Kosovu. I vamo namo, da ne dužim priču, ona je toliko napala s tim Egipćanima, na kraju ustao čovjek koji je doktorirao na Kosovo, na temi Kosova, i rekao, vidite ovako, pre 1300 godina dva plemena su krenula iz Indije. Jedno je išlo srednjom Evropom, jedno je išlo južnom. On njih lokalno stanovništvo zove Egjupi ili Gjupi, Egjupi ili Gjupi. A to od Egjupi do Egjupćani, do Egipćani, to je vaša ono kao, kako bih rekao, malo lingvistička šala. I sada se drugarica Sandra Rašković-Ivić pozove na vrhovni autoritet, ali Slobodan Milošević je govorio da ima Egipćan. I sad poznati, jeli, etnolog i to humanista, Slobodan Milošević je to objasnio bio u prošlom periodu. Što vam se ovo priča? Ta ista Sandra Rašković-Ivić je rekla da nema smisla ovo što se radi sa Rusijom, Putinova poseta nije uradila šta je trebalo, a to je, nije potpisano da se u Nišu napravi ruska vojna baza. Jer znate za to? Niko to nije dva put ponovio, a ona je to javno izjavila. Umesto da neko pita, šta znače ruske vojne baze na tlu Srbije? Čija je to ideja? Kako je to moguće da se ostvari? Šta to onda znači za neutralnost Srbije? A kamoli za nekakav put prema atlantskim integracijama. Šta to znači za život ljudi ovde? Jer vojna baza je eksteritorijalna isto kao i ambasada. Da li to znači parče Rusije usred Srbije, mesto gde će se staviti lansirne rampe da bi se pretilo Evropskoj uniji, da budemo nepotopivi nosač aviona za ruske rakete? Nemojte pošto što me razumete. Ja nemam ništa protiv Rusije i Rusa. I mnoge divne trenutke sam proveo u toj veličanstvenoj zemlji. Ali aktuelno rukovodstvo me jako podsjeća na jedno rukovodstvo jednog drugog naroda koji izuzetno cenim, koji je dao i Getea, i Mozarta, i Beethovena, ali je dao i Hitlera. Tako da, mešati narod sa njegovim rukovodstvom je, citirat ću Vuka Draškovića, like mixing frogs and grandmothers. Hvala, gospodine Čanak. Na samom smo kraju i ovo je zapravo jedan početak vaših aktivnosti, ako dobro razumem, ova tribina, ovaj skup susret sa građanima. Šta je vaša agenda za dalje? Na koji način ćete dalje delovati do tih izbora koje još uvijek ne znamo kada će biti, ali izvesno je da će biti, a kampanja, kao što rekoh na početku, već uveliko traje? Znači, mi ćemo krenuti pre svega mreži 20 gradova, onda i drugim gradovima Srbije ćemo ići u susret. Ovih dana ćemo se dogovoriti koja je sledeća tribina i u kom gradu, a nakon toga ćemo obavestiti građane o našim daljim putevima. Mi hoćemo da pripremimo ove političke stranke koje su ovde prisutne za sledeće izbore. Želimo još jednom da otvorimo vrata i drugim političkim strankama. Ne želimo da učestvujemo u besmislenim debatama. Hoćemo da učestvujemo u političkoj borbi za ideju koje pripadamo od početka. Želimo da dopunimo tu ideju svim kreativnim i novim mogućnostima i zbog toga želimo da razgovaramo sa ljudima i to je ono što želimo da radimo. Računamo da će vlast vršiti opstrukciju, računamo da ćemo imati problem u pristupu medijima. Ovo je način da otvorimo debatu i da priđemo ljudima. Ovo je povratak na onu kampanju, političku kampanju, koju smo radili na neki način 90. godina. Kad nismo imali pristup medijima, morali smo da idemo od vrata do vrata i
prema ljudima. To radimo ponovo. Takve su okolnosti. I ono što je jako važno, stranke se godinama bave same sobom. Od 2012. posebno. Mi ovim stavljamo tačku na to. Razgovaramo sa ljudima, ali istovremeno se maksimalno posvećujemo toj ideji da prestano utičemo na političke događaje u zemlji. Tako što ćemo pružiti otpor svemu što otpor zaslužuje i davati svu neophodnu snagu idejama o kojima, između ostalog, danas ovde razgovaramo i onima koji će se pojaviti kroz te susrete sa ljudima. Dakle, ako je to pitanje do sad lebdelo bez odgovora nad našim glavama, gde je opozicija, ona se stvara. Normalna, onako kako je ovoj zemlji potrebna, bez negativne energije, bez ikakve mržnje, sa velikim razumevanjem za izmučenu zemlju, ali sa petljom i bez ikakvih kompromisa oko svega onog što se mora reći i uraditi. Da li verujete, evo gospodine Tadiću, zaista sad moramo da završimo, da li verujete da će građani prepoznati i na koji način, šta će prepoznati u vama kao u tom savezu koji ne liči na neke prethodne poput DOS-a ili neke druge koalicije koje smo videli kako su se... Dobro, DOS je bio potpuno nekoherentan. U DOS-u su bile stranke u tom trenutku da bi se oborio Miloševićev režim koje su imale ogromne ideološke, ogromne koncepcijske razlike. Jedina tačka susretanja je bila smeniti Miloševića. Ali posle smo videli neke druge koalicije koje su bile prosto, takođe videli smo njihov početak i kraj. Znači, kako da građani vas sada percipiraju kao novi savez? Pa imamo koherentne ideje. Privržene smo tim idejama od početka našeg političkog života. To je jedno uverenje da želimo to da uradimo za dobro svih ljudi. Otvoreni smo za nove ljude, jer je i to potrebno. Nismo mi svelek naših problema, mi imamo i naše mane, i naše greške, ugrađujemo to iskustvo u buduće politike, ali istovremeno dajemo šansu i drugim ljudima da krenu u politički život. Srbija ima ove političare koje ima danas, ali jedina šansa da se Srbija obnavlja jeste da uključuje i druge ljude. U suprotnom, imat ćemo jednu monopolizaciju najvažnijeg prostora u Srbiji, a to je politika, koja je bukvalno u svemu. I bez koje nema, i bez čije modernosti, bez čijih ideja, bez čije energije, nema uopšte boljitka za građane. Evo, to je to. Idemo, ponovo se okupljamo da završimo započeto, ljudi. To je to. Hvala vam, evo, ovo je bila jedna šansa i jedan od načina na koji možemo da čujemo šta radi opozicija. Nadamo se da ćete imati veći prostor za ovu vrstu razgovora. Kao što ste i sami rekli, ovo je tek početak. Hvala vama puno što ste bili prisutni ovde. Hvala vama.